Sanare, hvala za još jedno predivno veče. Pa dobro, hvala i vama na komplimentu. Htio bih da se zahvalim pre svega publici na ovoj sjajnoj podršci. Nadam se da smo se igrom i odužili na pravi način. Konačno smo i odigrali onu našu prepoznatljivu igru sa dosta trčanja, sa dosta pogođenih trojke, da kažem. Čekali smo Dušana Filipovića, evo. Nadam se da je novi početak. Čeka nas jedan težak period, već od sledeće nedelje. Sljedeće nedelje nas očekuje teško gostovanje u Lazarevcu. Ostali su nam dužni od prošle polusezone, da kažem. Moramo se spremiti da pokušamo da dobijemo tu utakmicu i da se uključimo u sam vrh lige. Bravo i još jednom hvala za ovo predivno veče. Hvala.